Kad sam bila mlada, čini mi se da sam čuo neke priče stare, ne znam da li su tačne, kako pitam. Imala si tremu? Ja dan da... danas imam tremu, trema... trekking. Ili... Pa ne, uopšte trekking ili trilling, trekking... ili kada imate na instrumentima, znate, kada zadrhte strune, ako ste u prisustvu i niste se spremili za situaciju, znači situacija sprema vas, zlatni slučaj vremena, slučaj, zlatni rez večnosti u vremenu, zlatni slučaj vremena. E, u tom smislu ta trema je takva, jer izlaziš sa horizontom koji imaš, a ne znaš šta te čeka. Nismo se ništa dogovarali. Naravno i nećemo. Pa da. Ono što mi se čini, godine su, polako nam godine prolaze, ono, ide vreme. Decenije prolaze. Da, decenije prolaze. Dolaze mlađi ovi, javljuju nam se, polako sede. Gde je Sonja Savić danas kao, pre svega, stvaralac, umetnik, gde je kao čovek, žitelj Srbije, žitelj Evrope, žitelj sveta? Prvo, neke... termini Evropa, termini termini Srbija su mrtvi termini, sva tri termina. E sad, kosmopolitizam. Znači, građanin kosmosa, to već možemo da prihvatimo i da prihvatimo teret jedne planete na svoje leđa. Isti gospodin Georgije Marić je rekao, kako može u ovoj sredini da se nađe jedan Emanuel Kant, da odgovornost celog sveta u jednom blatnjavom nemačkom selu, po njemu su merili vreme, toliko je bio tačan kada je išao i vraćao se sa predavanja u blatnjavom selu, u crkvu, sa drvenim klupama, da stavi odgovornost celoga sveta na svoja leđa i da nam otkrije zadnje tri reči koje ne možemo da pokrijemo iskustvom, odnosno kategorije uma, širenje, unutarnje trajanje, svost sa širenjem, ta svost ili celost, neko kaže Bog, neko kaže prisustvo, neko kaže logos, neko kaže reč koja postaje telo, neko kaže univerzum, neko kaže univerza jednorada, neko kaže saboran. E, meni se to sviđa. M je zajedno, M se sabira. Znači, non stop se sabira, pulsira. I vidite u tom pulsiranju i tu ekspanziju i unutrašnje to sabijanje i trajanje, kada i ta pulsacija, zapravo naše srce je slika, na primer, možda tog našeg gospodara, te više energije koja nam toliko prašta. No, jesi vernik? To je jedan dar, da, zato što... Kako bi seba opisala zato, kao vernik? Ne, ne, prvo kao drvo života i drvo znanja. Za mene su to pojmovi. Mi koji učimo dramu, valjda treba se bavimo tim nekim arhajskim pojmovima. I sad drvo života. I otkrijem ja, radeći 8x8, da je drvo života naše kosti, kada se postavi os. Kaže budizam, najudaljenija tačka što bliže jabučici, zatim da naše plečke udare pod uglom od 30 stepeni u rebra, onda su nam leđa ravna, onda nam je stomak zategnut, onda dva ramena vuku na dole i onda dobijamo taj kof, potiljak, crno ogledalo ili udicu, cadi, i taj Aufinger, ovde stavljamo kaput težak, a Aufinger gore se diže, dva suprotna smera na istom dahu, to je isto, za razliku od baleta klasičnog, koji je jedno istezanje u jednom dahu, to je prilično aseksualno ili homoseksualno, a ovo je
ovo je žensko-muški princip, znači oba dva na jednom dahu. Zašto smo to počeli da pričamo? Dakle, drvo života su naše kosti. E sad, ovo ovde je izgrađeno, pogledajte kako, vidite celu vertikalu, odnosno celu horizontalu, šta vidite? Celu horizontalu, a vidite ovde celu vertikalu. E sad, kako je taj čovek napravio to drvo, a nigde nema ispupčenja? U tom smislu je meni to bilo zanimljivo kad sam dobila na dar. Možda i pre moje pune svesti o religioznosti. E sad da se pozabavimo tom Rex je car, re je carski, deligare povezivati.